Доброе утро. Нялась там. А что? И сколько там? 5 минут образовать. Вот я сам сгужван, сабе. Ako, što si to rekao dobro jutro? Zato što smo počeli snimanje. O Bože. O da. Ne mogu da verujem. Danas je sunčano, ali malo sutra. Sunčalo, ali bit će oblačno. Biće kiša. Ares, gde si Ares, jesi ustao Ares? Arke. Idi kod vlade, brzo. Ma Idi neće, kod njega, briga ga. ajde. Bojgo. Gde si? Doći. I evo ga, Aris dolazi. Dođi, Aris. Ne, neće u kadar da upane. Dođi, dođi, vidi. Ma vidi. Eto ga, Aris. Došao je. Gura ruku, hoće se mazi. Oh. Arkolinka. Šta se oblizuješ, bre? Šta se oblizuješ, bre? Izljubim. Dobro. Ajde. Idi sa tamo. Šta mi guraš ruku? Idi tamo. Ja tu vecej. Šta ćemo ajmo danas sa njem? Hoćemo Dogolemo da kuće. gledamo taj, da pravimo prebranac. Hoćeš pravimo? Nema šanse. Ajde. Znaš koliko Jede mi mi se... se. A meni se jede baš. Ali nemoj, molim te. Molim te. Treba te molim da mi napraviš prebranac. Ne treba da me moliš, ali ja ne znam. Moram da gledam na Pa ti internetu. gledaj na internetu, zato imaš internet. Ali poleće te stomak. Nek me boli stomak, bitno je ukusano. Daš. Ja, Bože. Reći Ja ni ne znam da kupim kakav pasulj treba. će ti tamo oni, na pijaci, oni znaju. Na pijaci! Ma i znaju svuda, samo kaže za prebranicu. Jo Bože, kako ti Da. mene baš pripiška, brate. Ne. Ajde, idi kući. Idi kući, dede ide kući, Tamo gde radiš, da ja ti sam kući. kući. Nisu, ti si na odmoru. Eto, da se zna čim sam došao od mametera, idi. Imam sada što kako se zove, dokaz da me teraš. Ne znam šta pričaš, pa... Ne sivaš, molim te. Ustajemo. Idemo dalje. Pa. Pranje zuba. Pastica specijalna. Mm-hmm.
Tak. E, idemo dalje. Pa nema kafa, alo. Ču ti bre. Gde je kafa, alo? Tišina. Vidi prazna žolja. Tišina, daj bre. Prazna žolja. Ovo nije kafa. Ovo nisi razmazo pomadu. Razmaže, ljubav, ja moram to pošto sam zbužavan da se pomadiram. Se pomadiram, znaš. Ja bože. Onda mi je lepo kad si ispomadiram. I onda mi se ispravi lice, bude lepo ispomadiram. E, čuti. Tako, čekam kafu. Može malo mleka u kafu. Može, sam misla čekaj i moj da napravim. Hajde, čekaj. Ne vezi, ja ću sam da sipam ovaj kaficu. Sad ispomadiram ovako. A res, sad ti čeliš, ti si bio na polju, ali ja ću? Evo ti, uzmi jedi, ajde. To ću ja. Vište, idemo da pijemo malo kaficu, da se ovaj, odmorimo od spavanja. Evo, stigli malo op, pardon, za šaku. Boga mi, bit će danas nevreme, tamo udaljeni oblaci, haos. Ali dobro, došli malo popijemo kaficu. Kavica! Kavica, Anja, kafica! Ludilo mozga! Op, op, cup. Je. Koju salatu danas može kupus? Dobro, tebi ću da napravim ja papriku, ti meni pasulj i kupus. Je. Ljudi, nisam bio prebranac, dobar. Dugo, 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 boga mi, dugo. 3, 4 godine, jebem ga, ne znam ja. Koliko nisam jeo prebranac, Anja, ima 3 godine. Ima sigurno. Pa ne znam. Ja mislim da si ti jednom pravila, ali nešto se ne sjećam. Mislim da si pravila jednom. Ja nikada. Kako se dere ona, nema i pa. Pa zato što znam da nisam. A gde ti je kafa? Evo me. Kuće zove se ovaj, koji se plaši. Pa, Aris ima neke tupove da prođe hodnikom. Zato što si juče skliznuo i sad ne sme da prođe uopšte. On je pipa. Pa to otvori tu da me ubije promaja u ugla. Hajde dođi, brzo! Kreni da izađeš napolje. Dođi! Kreni da izađeš napolje. Kreni da izađeš napolje. Nije si ti nešto u redu, tebe vrućina, meni nije. Pucete, ovaj, klimaks! Ajde, dođu. Dođi, čekam! Pa dođi, dođi! Treba otići ovaj, u prodavnicu dok... Dok ne počne nevreme. I ovo je, da vidite Anjinu šolju. Come on Barbie, let's go party. Budalaštine. Ovo je šolja bata. O, Ares, gdje si? Hrana te tu čeka sve, evo. A ovdje vidiš še bato sušimo veš. Jebote, ali se plašiš. Pa dobro, nek se plaši. Joj, proko. Zato sad ždernja, vidiš. Jutarnja. Je, snimio sam ti šolju tvoju. Pa dobro. Kako je... Ne daj Bože, vidio da onda što ide nevreme. Treba otići u prodavnicu pre nevreme. Izvoli. Ne mogu, uganuo sam ovaj obrva nešto, malo te zreze i ne mogu. Zašto taj pogled zmiski, ovako? Ne serim, zašto taj zmiski? Ajo, mogu da pijem kafu da ti čutiš? Ne, ti pij kafu što ti ja smetam. Ja pokazujem ljudima jutarnju rutinu zvanu, ali zvanu Laza Lazarević. Da, ali ti nikada ne pričaš toliko. Pa šta ću, ženo? Popio sam prvi gutlje kafe jače, onako je i udarilo mu mozak. Udahrilo. Udahrilo me. Ares? Znam čega se koji džavo više paši. Pa ne znam, istripam ti se. Kako me iznervirao. Mora pije lekove za smirenje, mi znamo nije dobro. Pa ne razumem, čega su plašio?
Plašio sam sebe. Šta ćeš da radiš? Da googlaš kako, zašto? Zašto se uplašio pas? Ne, recept za pasulj. A. Kože je bio. Ja sam pomislio da ćeš googlaš zašto se uplašio. Sačuje me, Bože. Ma pravila si, alo? Jesi? Nikada u životu. Ali zašto se unosiš u facu nikada u životu? Zato što me praviš ludom. Nikada pasu nisam kuvala. Pa sad ćeš da kuvaš. Neka, neka veta. Ali hoću luk, onako da nakokaš da... Da prdim kolud. Da pršti na sve strane. Kako li ću napraviti? Jebe ti, kako? Lepo. Rukama. Znači, nogama sigurno napraviš. Da li ćemo danas jesti taj pasulj? Pa ne. Pitanje je. Ne. Ako znate bolje da kuvate pasulj, pišite u komentarima. A da, u stvari, da, da, mi ne znamo, da. Ovaj, ako imate neki dobar recept, vi napišite u komentarima, ne. Da mi saznamo ovaj... Kako se odlično kuva prebranac, prebranac. Prebranac, evo i tegove, pa si došao u krilo kod mene. Znaš što je razmažen, eto, ne. Ares, aj, teška maza, teška maza. Molim vas, gospođo, telefon, molim vas, smanjite, uživo smo u programu. Jelena bi sam. Ne, pa pusti sad, Jelena! Čujete ono, da... Ne mogu sad, kaže, radim. E? Pa šta radiš, jel ti kažem šta radim, nemoj da mi kvariš ovo lepšo. Ne znam, brate. Kako nema? Čekaj da vidim. Sad ćemo da proverimo, ajde. Sad ću da vidim. Proveri ovde da upališ svetlo. Kako nema struje? Pa nevreme je negde udarilo, zato. Čekaj. Pa nemamo ni mi sigurno ako nemaju ni oni. Nemamo. Nema struje, nema struje. Neko me mašina stala na pola. A ja neću jesti prebranac danas zato što nema struje, ja viš? Strašno. Ajde, čujemo se posle ovih stima, Vlada. Eto, dojave ove, dojave od komšiluka da nema struje, stvarno. Pa kako sad si kuvala kafu, ne razumem? Pa sad je nestala. Po... Po... A zašto je nestalo uopšte? Nevreme se sprema, onaj... Ona... Ćelijska, vanvremenska, znaš... Oluja. To se sprema. O... Da nije ovaj ovdje kabel otišao kurac? Ne, nije otišao kabel. Uđi džiku. Pokušat ćemo da se javljamo dalje, pošto nemamo struju. Ispraznit će se telefon. Da. Ali prebrana će se praviti, pa makar ja založio vatru. E, a dalje smo rešili po ovom divnom vremenu da ispečemo Anji paprike. Što ona voli to? Opa sad, opa sad. Opa, kafica. Na grilu, op. Evo paprike. Stavili smo. Peku se lagano. Ja inače nisam ljubitelj, ne volim paprike, to je samo za nju. Anja obožava paprike. A vidi ovaj moment, Anja, kafica, papričica. Pa nego... Pasulj si potopila, jesam. Da? Jesam. Top. Posle idemo dole da vidimo kako to napreduje. Ovo je sada prva voda, tako, kuvanje. Jes. A i da je neki specijalni, baš i nije specijalni, kakaj? Pa potopila sam ga bila. Smežura se. Pa moro je. E sad malo kuval tako? I onda opet prospem, pa opet još jednu i tako triću. Počelo je ovaj kuvanje pasulja za spremanje prebranca. Evo, otvorit ću on čisto da vidite. Anja je napravila. Uf, vrelina. I sad smo stavili da se zapeče. Da se zapeče, a... A? Pošto sam ja njemu napravila prebranac, za uzvrat tražim... Aj!
Niđe veze. To bi bilo to. Kliknite na zvonce, subscribe. Ćao.